U zadruzi tenzija raste. Sinoćnju žurku na velelepnom imanju obeležio nastup poznate pevačice Tijane M, a pored nje i brojni turbulentni ljubavni konflikti i nesporazumi. Pevačicu su povezivali sa Stefanom Karićem, koji je sad u vezi sa Jovanom Ljubisavljević, ali ona u to nije bila upućena. Primetila je da je Karić poklanja manje pažnje nego inače, pa ga je provocirala pitanjima sve zbog pevačice. Njena ljubomora je izazvala kod njega burnu reakciju, pa su ušli u konflikt. Što ljubomorišeš, pitao je Stefan. Nisam ljubomoran, nego sam videla da si čudan večeras, ne želiš ni da me pipneš, rekla mu je Jovana. Zbog tvog debilizma i šljokica, a ništa nije tvoje od garderobe. Posle te prozivaju za haljine i ko smrdi, nisam ja kriv za ovu situaciju. A gde da sretnem ovog tvog, da dođe sa utakmici jedino ako igra protiv Zvezdare? Ja zbog tebe nisam želeo da ispadnem Indijanac, nastavlja Stefan da je ponižava. Za to vreme Tara Simov i Nena Daleći Ša ponovo su se posveđali, pa su oboje napustili žurku i napravili lom u kući. Nakon žučene rasprave sa Tarom, Ša je napustio žurku i bilo kuću, pa su putio u ekonomsko dvorište dok se ona jadala svoj drugarici Pauli Hublin. Sad je stvarno kraj, kraj svega. Mene niko nije ovoliko namučio za 40 godina. Neka uživa na žurki, sada me ne zanima, ona je samo smorena što sam ja tu, plakao je Ša. Hajde, idi unutra i priča sa njom, nije joj dobro, molim te, idi, nagovarala je Paula. Pomirenje samo najzgled bilo tu, ali zbog ljubomore Ša na Tarine bivše, konflikt između njih nastao ponovo, čak i ozamerao i pesme koje je naručivala. Tara nije mogla da izdrži njegove prozivke za bivšeg verenika, pa je izletela iz kuće i počela da lomi sve pred sobom.